Čitam crni humor koji ste me vi slali na Instagram. Strahinja je zato pristao da ovo radimo, tako da hajde. Zašto mala Mara ne može da radi trbušnjake? Jer joj glava udara u kovčeg. Ljudi! Drugi vid, zašto djeca iz Afrike ne piju lekove? Jer na njima piše popiti posle jela. Fuj, ljudi, stvarno niste normalni. Imate li obzira, srama, kulture? I ovo će Strahinju da dokreći. Zašto Strahinjina beba nije riba u horoskopu kao on? Jer ima rak celog tela. Retardirani. Osvi to. Jedan vic. Zašto mi će pričat crni humor? Zato što je retard, debil, izlazi iz kola. Opet mi pišite na Instagramu vi neke crne vice, ako hoće da se nađete u jednom od klipova.